U sklopu programa Podrška Evropske unije inkluziji Roma, osnaživanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, koji sprovodi stalna konferencija gradova i opština, među 30 lokalnih samouprava opštine Stara Pazova dodeljen je automobil Fiat Tipo za potrebe mobilnog tima za inkluziju Roma, kao i laptop računar. Pazova je prepoznatljiva po tome, opština Stara Pazova, da niz projekata kao što je sada izgradnja 30 stanova za Rome, a sada je ovo auto za mobilnu ekipu koja će biti u većoj mogućnosti da obilazi Rome i da mnogo više pridaje značaju njihovim problemima. Jednostavno moće da se stigne do njih. Osnovni cilj programa je uključenje romskih porodica u društvo, a to je moguće ostvariti ukoliko se Romima pokaže iskrena želja društva da im se pomogne u pogledu stanovanja, zdravstvene zaštite i školovanja dece, rekao je ministar za rad, socijalne i boračka pitanja Zoran Đorđević. Briga o Romima je nešto što je pitanje s kojim moramo da se bavimo svaki dan, iz razloga što ne smemo da više dozvolimo da oni budu prepušteni sami sebi. Inkluzija Roma je vrlo osetljivo pitanje i mislim, kao što sam i rekao, je dvosmerno. Na svečanosti dodeljivanja ključeva prisustvovao je i ambasador Evropske unije, Sam Fabrici, koji je ocenio da su Romi socijalno najugroženija populacija i da im je zato potrebno posvetiti posebnu pažnju. Danas ovde nije reč o vozilima, već o uslugama koje lokalne samouprave pružaju romskim zajednicama. Te usluge tiču se zdravstvenih usluga, obrazovanja, socijalne pomoći i zapošljavanja. I upravo o tome je danas ovde reč. Mobilni timovi za inkluziju Roma su radna tela gradova i opština formirana u cilju jačanja saradnje između lokalnih institucija i romske zajednice. Članovi mobilnih timova organizuju zajedničke terenske posete romskim naseljima i pružaju zajedničku i koordinisanu podršku i pomoć pojedincima i porodicama.